Oružane snage Rusije potpuno su oslobodile fabriku koksa u Avdejevki, saopštilo Rusko ministarstvo odbrane. Grupa trupa Centar, napredujući u ofanzivi, preuzela je punu kontrolu nad koksarom. Ruske zastave su istaknute na administrativnim zgradama fabrike, navedeno je u saopštenju. Dodaje se da su ukrajinske jedinice nastavile da se povlače. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu podneo u subotu 17. februara izveštaj predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu, u kojem je naveo da je ruska vojska u potpunosti preuzela kontrolu nad Avdejevkom, dodajući da je tu akciju izvela vojna grupacija Centar pod komandom Andreja Mordvičeva. Avdejevka se nalazi severno od Donjecka, a borbe za taj grad između ukrajinskih i ruskih snaga trajale su nekoliko meseci.